Slušaj da ti kažem, ne može ovdje, može ovdje. Cikiraš to. Oje, zdravo, zdravo, kupino, mi se znamo. Slušaj me dobro. Nemoj da plaćaš. Ja nikad da. Dođi, molim te, tebe sam radi ljubi. Mnogo ti hvala. Mnogo ti hvala. Hvala ti puno što si mi prijatelj. Rekla sam tvoj film. Da, da. I pozdrav te Bogu. Pozdrav te Bogu. Tebe također se najbolje. Zašto si došao? Ti ideš 3 dana, mi 4 mjeseca, ja ležu 6. Ja 6 gleda. Znam. I znaš kako to izgleda? Dobro, rekli smo sve telefono, sve smo izgleda. To odlično, mislim isto, ono, išli smo 2 puta. Išli smo na 2 ona. Razumeš, na 2 ta. To dobro, drago mi je. Nema potrebe. Šta vam kažem, meni je bilo mnogo glupo da pređem prva zbog svega, ali eto, ja se nadam da je sve okej, izvinjam se, šta da kažem. Čirko! Ne. Glupo je. Znam, glupo mi je. Tu kidate, kidate, da... i sve ćete što napravite da pokidate. Kao dobra, drago mi je. Pokidat ćete sve to. Dođu vam. Jedna svađa, druga svađa, treća svađa, četvrta svađa. Verovatno samo i svađe predstavljaju, a ono dobro izbjegavaju, tako da eto, ja se činam. I česte su. Bavite sebi. Znaš, ko nas posle svakog viskija da popiješ gore. Nemaš, to je Južno gore. Onda ajde opet. Znam, ali verite mi, niti ja želim njega da mučim, niti ja želim da se on muči, ne želim i vas da mučim, ja uvijek sam bili rekli. Dobro, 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 igraj se, svi se igraju i svi zarad sebe, spuste tebe, spustiš glavu, ti ispadneš bez veze, a oni se digu. Igraj. Tu to samo ti si se vratio. I tu te. Ti se pomiriti. Kada, i počne se plaći. Ali tako kad postališ, ona neće, ona će te više ceniti kao muškarca. I ona će, neće da radi to svaka 2 dana. A kad si beza, njoj da. A njoj to treba, odmah no, piš. Ajmo dalje. Ajde, na. Usta. Da pita on, ajde. Hvalite se svima.